Evo me danas, opet sam bio na jednom malom izletu, nabrao sam malo šljiva, nabrao sam latice od ruže, malo pečuraka i odaću vam danas neke kulinarske tajne moje bake. Evo ih moje džanarike, doljuštit ću ovo pola kilo koje sam nabrao. Imate ih svuda, imate ih i u crvenoj boji, imate ih i žute. Ne tretiraju se hemijom, tako da su zdrave, nisu toliko slatke, ali eto, mogu da se iskoriste za ovaj divan slatkiš. Džanarike stavljam u šerpu, pustit ću da se malo prokuvaju i da puste svoju vodu. U šerpu sam stavio malo vode. Moja baka je svašta stavljala po teglama. Dakle, to je bila čista avantura šta je sve bilo. Bilo je mečje šape, bilo je raznih slatka, bilo je razne zimnice, svašta je sušila i to je upotrebljavala da bi napravila neko jelo. Evo ga drugi tajni recept moje bake, to je slatko od ruža. Latice ruža sam očistio, oprao i stavit ću ih, ima oko 100 grama, stavit ću ih u litar provrele vode. Najbolje je i najmirišljavije slatko je od majskih ruža. Dakle, moja baka je baš ovako radila. Dakle, prvo je stavila latice u kipuću vodu. Posle 10 minuta stavit ću šećer i limun. Šljive se krčkaju. Malo ću ih promešati. A treći recept moje bake su marinirane pečurke. Evo stavljam ove kraljevske šampinjone u šerpu vode. Njih trebam samo da obarim, ne perem ih, zato što se pečurke ne peru, gube ukus. Ove šljive već divno mirišu. Pečurke ću poklopiti. A od pečuraka možemo da mariniramo i lističare, i vrganje, i sunčanice, crne trube. Ovo vam je osnovni način, dakle jedno brzo mariniranje. Ovu prvu vodu bacam, onda ću da sipem malo sirća, malo soli, malo začina. Bitno je da budu kisele i slane, jer to će ih održati do sledeće godine, a možda i do one tamo. Dakle, džanarike se krčkaju. Dodat ću malo brašna od prosa. Moja baka je to koristila, jer nije imala kukuruz. Pustit ću da se ukuva još neki minut. Promešat ću. Nisam vam rekao da se ovaj slatkiš zove pestilj. Dakle, to je slatkiš koji je star 100, 200, 300 godina. To je bio slatkiš koji se jeo u našim krajevima. Uzet ću blender. Moja baka je ovo pasirala, međutim ove nove tehnologije nam omogućavaju da ubrzamo neke procese proizvodnje. Ovo je gotovo. Brašno od prosa se ukuvalo. Sad mi samo preostaje da ga razlijem. To se nekad sušilo na suncu ili u rerni. Okretalo se malo s jedne, malo s druge strane. Ja ću da ga dosušim u rerni. Latice su bile dovoljno bez šećera. Stavit ću šećer.
i pripremit ću jedan limun. Limun ću sa korom da ubacim u slatko od ruža, lepo će izgledati. Ovaj recept je malo novijeg datuma, zato što koristimo beo šećer i limun. Naravno, možete staviti žuti šećer, možete staviti limontus. Evo, isekao sam limun. Stavit ću ga u šerpu gde su latice. Poređat ću ga ovako u krug. I pustit ću da se ovo ukuva na tihoj vatri. Dakle, recept je prost. Imamo kilo šećera, 1 litar vode, 1 limun i 100 grama latica. Pečurke su provrele. Procedit ću ih. Sada nešto vrlo bitno. U ovu šerpu gde će biti pečurke stavljam sirće. Stavljam malo vode. Stavljam malo bibera. Malo lorbera. Grančicu bosiljka. Malo majčine dušice. Dakle, to su sve konzervansi. I stavljam pečurke i vraćam na vatru. Pustit ću samo da baci ključ. Ovde je spremna tegla. Dakle, bitno je da je kiselo i slano. Znači, to je konzervans i ovo bilje je isto konzervans i to će održati ove pečurke najmanje godinu dana. Slatko je dobilo željenu gustinu. Moja baka je kvasila krpu i mokrom krpom je vezivala šerpu. To ću ja da uradim. Jer se ovo slatko sipe hladno. Dakle, mokra krpa i slatkiš u šerpi. Evo ovako. Pustit ćemo da odstoji. Završit ću pečurke. Dakle, pečurke ću posoliti. Promešati. Dakle, kiselo, slano, bosiljak, lorber, malo bibera, sve konzervansi koji će održati ovo do sledeće godine. Dakle, ovo je moj omiljeni način mariniranja pečuraka. Možete odabrati bilo koju vrstu. Ovo su kraljevski šampinjoni. Dakle, malo ću pritisnuti pečurke. Stavit ću još neku. Ostavio sam nekoliko lista lorbera za vrh. Evo ga. Uzet ću ovu dragocenu tečnost. Dopunit ću teglu. Zatvorit ću. I to je bio jedan tajni recept moje bake za najbrže i najukusnije mariniranje pečuraka. Slatko se ohladilo. Sipat ću ga u ovu teglicu.
Stavit ću prvo limun na jednu stranu. Lepo mirisno slatko od ruža. Zatvorit ću. Kad bude odstojalo, dobit će ovu lepu boju. Dakle, imamo mirisno slatko od ruža, imamo pestilj, imamo pečurke marinirane. Evo drugi slatkiš moje bake. Dakle, to je pestilj. On se pravi od šljiva koje rastu pored puta. Moja baka nije imala prodavnicu, znači nije mogla da kupi nešto. Dakle, mora to da napravi, da ostavi za zimu. Ovo je mogla uvek da stavi u džep, dakle, da ga ponese na obližnju livadu. On se pravi sa brašnom od prosa. U današnje vreme možemo ga koristiti u nekim đuvečima, gulašima, kao što stavljamo suve šljive. Toplo preporučujem da probate ovako nešto, lako se pravi i može da se održi dugo. Dakle, za kraj marinirane pečurke sa lekovitim biljem, sirćem i solju, koje ako su dobro izmarinirane mogu da ostanu i 2 godine. Možemo ih koristiti kao prilog za zimsko meze, kao salatu. Vrlo lako se prave, znači nema greške s ovim receptom.